možete smatrati da je ovo krađa para. Snimite neki bezvezni video, ljudi vas subscribe-uju, stotine, hiljade ljudi vas momentalno subscribe-uje. Ja sam se uplašio kad sam video koja je to cifra. Pa pogledajte, evo pokazat ću vam, pogledajte koja kola vozim. Evo ova kola sam kupio, znači mrzi me sad. Sedim u ovoj fotelji i gledam koliko od vas uzimam pare. Jednostavno, to su vaše pare, sve što sam potrošio pare, to su vaše pare. Google će momentalno ući na tvoj račun i skinuti 10 eura i zamisli gdje će ga poslati. Na moj YouTube Google račun. A zašto snimamo ovaj danas video? Ovaj video je veoma ozbiljan video i tako ga shvatite. Znači, apsolutno ne želim da se šalim s ovim stvarima o kojim budem danas pričao i apsolutno ne želim da me pogrešno shvatite. Ovo što mi ja budem danas ispričao, verujte mi da nigde nećete čuti na YouTube-u i niko od YouTubera vam neće ispričati ovu priču, zato što jednostavno da mi ispričaju ovo što ću ja danas ispričati, išlo bi na njihovu štetu. Verujte mi, svi koji snimaju za sam YouTube su ljudi, znači sve do jednog. Nikome ne verujte, niko nije tu da vas zabavi, niko nije tu da vas razveseli, mislim, svi YouTuberi, ama svi, su tu samo da vam napakoste. Kako da vam napakoste, ispričat ću vam kasnije. Pre nego što uđem u samu suštinu pričanja ovoga videa, moram da vam kažem, molim vas, niko više nemojte da mi subscribe-ujete YouTube kanal. Nemojte više niko, ama baš niko, da gleda moje YouTube kanale. Sad se vi pitate vjerovatno zašto. Iz razloga što bi samo subscribe-ovanje, samo gledanje mojih videa napravilo toliku pometnju da bi mi ovi ljudi iz YouTube-a u najboljem slučaju bi mi ugasili moj YouTube kanal ili, nemam pojma, pobrisali sve ove videe što sam snimao. Mislim, možete vidjeti moje i ostale videe. Nemojte se sekirati sad, vjerovatno mislite ukoliko nemaš subscribere, ukoliko nemaš preglede videa, ne dobijaš pare. Znači, nemojte apsolutno da se brinete za to, zato što sam ja do sad, koliko sam zaradio, a pokazat ću vam kasnije, pustio vam neke slike da vidite u stvari šta sam zaradio sve od YouTube-a. Tako da, nemojte se sekirati, ja sam zaradio, ne da imam dovoljno do kraja života, nego da imam dovoljno za naredna 3 života. Evo, toliko je, sad volio bih da vam pokažem i moj bankovni račun, koliko je to, mislim, poseban bankovni Google račun, takozvani YouTube Google račun, gdje sve ležu pare koje zaradim na YouTube-u i sva ona sredstva, nemam pojma, od sponzora, od naših načina koji ćemo ispričati kako mi dolazimo do para, pa do nekih prodaja i sve ostalo, sve mi te pare ležu na taj Google, takozvani YouTube Google račun. I da pređemo na samu suštinu, da ja sad ne dužim nešto puno, da ne pričam o glupostima, mislim, želim samo da vas upoznam. Znači, nemojte gledati moj video, nemojte subscribe-ovati moj video. Zašto? Iz razloga što svako novi ko bude subscribe-ovao moj YouTube kanal, momentalno, pazite, momentalno, Google se uloguje na njegov račun, momentalno mu skida 10 eura sa računa. Znači, ukoliko subscribe-uješ sad moj YouTube kanal, Google će momentalno ući na tvoj račun i skinuti 10 eura i zamisli gdje će ga poslati. Na moj YouTube Google račun. Ali nije samo to. Za svaki novi subscriber, ili kako da ga nazovemo, koji subscribe-uje moj YouTube kanal posle tebe, momentalno za svakog novog će skinuti još po 1 euro sa tvog računa.
E sad, mnogi će misliti da je to glupost i mnogi će misliti da ja pričam nešto što nije tačno. Apsolutno je, verujte mi, da je apsolutno tačno. Ukoliko mi ne verujete, otiđite u podračun koji ima svako otvoren u svojoj banci i pogledajte tamo na što vam sve se skidaju pare. Znači, otiđite, pogledajte za svakog koga ste subscribe-ovali na YouTube-u. To mi je kao da uzmete kredit i od tih para koje vam je dala banka, vi trošite, nemam pojma, 10 eura na ovo, 10 eura na... Tako vam je u suštini to. Znači, od vašeg računa je kreiran kredit koji, kad vi subscribe-ujete nekoga na YouTube-u, momentalno vam se skida 10 eura sa tog računa i momentalno se šalje na moj račun. Mislim na moj račun, ukoliko subscribe-ujete mene. Zbog toga vam kažem, nemojte subscribe-ujete moj YouTube kanal i nemojte da gledate moje YouTube videe. Upravo iz tog razloga da vam ne bi skinuli te pare i za sve one koje se subscribe-ovali, verovatno, kao što kažem, niste svesni, ali su vam već skinuli te pare. E sad, ukoliko meni ne vjerujete, ovo što ja pričam, i ukoliko ne vjerujete da vam skidaju ti 10 eura sa računa, evo ja vam predlažem, svako od vas može da pita bilo kog od mojih subscribera i oni će vam potvrditi da je to tako. Znači, svako od njih ne da plaća 10 eura meni, znači, mislim, plaća meni, ne plaća meni, ali moj YouTube, Google račun je momentalno ulogovan na tvoj račun i momentalno skida. Čim subscribe-uješ, skida. Tako da imam neke ljude koji su među prvima koji su subscribe-ovali moj YouTube kanal, njima se momentalno skida 10 eura, momentalno je skinuto 10 eura i plus svi oni koji su subscribe-ovali poslije tog čovjeka, skida im se još, kao što sam rekao, po 1 euro. Znači, tako da imamo u suštini ljude koji plaćaju po 100 eura meni i koji momentalno svaki koji je subscribe-ovao, te pare su na mom računu i od toga ja živim lepo. Kao što rekao, pokazujem na kraju videa šta sam sve ja zaradio od ovoga YouTube-a, ali vjerujte mi da ne možete ni pomisliti šta sam sve zaradio. I to nije sve. Sad sam ja kao onim reklama za prodaju one stvari, ali ni to nije sve. Nebitno. U čemu je još stvar? Stvar je u tome što kad subscribe-ujete moj YouTube kanal, momentalno skida 10 eura, ali svaki mjesec, drugog u mjesecu, vam skida još po 5 eura moj YouTube račun. Neće to niko reći od YouTubera, znači ja vam to kažem i strogo vodite računa. Sad vi se pitate, vidjeli ste u mojim prethodnim videima, oni koji su gledali, da sam kao organizovao neku nagradnu igru i da sam poklanjao neke stvari. Sad, svako normalan mi se pitao da li si normalan da kupuješ neke stvari i da ih poklanjaš na YouTube-u za džaba. Mislim, da li sam ja njih poklonio za džaba? Ovo što sam sad ispričao, apsolutno nisam. Znači, to što sam ja poklonio nekome, to je 1% od moje, ajde da ne kažem dnevne zarade, ali verujte mi da je 1% od moje, neću da vam kažem koliko je zarade, ali 1% od zarade. E sad, u suštini ovo možete smatrati ovaj video kao jednu vrstu moje lične ispovesti i grižu savjest. U čemu je stvar? Sad vjerovatno se pitate, ako se zarađuje tako, zašto ne snimaju svi ljudi na ovom svijetu YouTube videe i zašto ne dobijaju svi pare? Pa upravo zbog toga što vi jednostavno ne želite ili nećete da snimate YouTube videe. Da snimate ove YouTube videe, nema tu neke fore. Apsolutno, momentalno, verujte mi, momentalno, kada otvorite svoj YouTube kanal, kada učitate video na YouTube, kada dobijete 10 subscribera, momentalno od tih 10 subscribera momentalno vam se uzima po 10 eura. Sad,
Zašto ja sad ne vidim nikog od vas koji bi bio razlog, zašto neko od vas ne bi uzeo, otvorio YouTube kanal i počeo da zarađuje? Da li je teško sedjeti ispred kamere? Da li je sedjeti i pričati nešto ljudima? Ljudi će sedjeti, slušati i toliko su ljudi naučeni na YouTube da i ne shvataju u stvari koliko gube samim tim gledanjem videa na YouTube-u i samim tim subscribe-ovanjem drugih ljudi na samom YouTube-u. Znači jednostavno uzmite, otvorite YouTube kanal, veoma je prosto, veoma je jednostavno da otvorite, da sednete ispred kamere i da pričate o kameru. Nema tu neke mudrolije, nema to ničega. Svi imamo mobilne telefone. Jednostavno uzmite mobilni telefon, počinjete da snimate i da zarađujete pare. Evo ja, na primjer, prošlih 4-5 dana nisam mrdnuo sa ovoga mjesta. Mislim, ja sam danas mrdnuo kad sam rešio da vam snimim moje video i kad sam ošao da obučem ovu košulju. Ali tih 4-5 dana ja ovdje i jedem i pijem i toalet mi je tu na dohvat ruke, tako da jednostavno, znate kako, nekad uhvatim sebe da sedim po 2-3 sata zavaljen u ovu fotelju i gledam u svoj bankovni račun kako mi svako ko gleda ovaj YouTube kanal, svako ko gleda bilo koji od mojih videa, kako momentalno raste mi sredstvo na mom YouTube Google računu gdje mi ležu pare od svih vas. Možete smatrati da je ovo krađa para, možete smatrati, ali jednostavno tako je podešeno. Tako je podešen algoritam da jednostavno samim tim kad gledate moj YouTube kanal momentalno gubite. Znači nemojte subscribe-ovati ničiji YouTube kanal, nemojte slučajno subscribe-ovati moj YouTube kanal, ponavljam vam. Znači ukoliko ste subscribe-ovali, momentalno se unsubscribe-ujte ili kako se to već kaže. Nemam pojma. Znači, vodite računa šta radite. Nemojte da budete zatucani i da mislite da uživate u gledanju ovih videa kad nije jednostavno tako. Sad kad kažem vam da uzmete i otvorite YouTube kanal, snimite videe, prosto je. Pa mislim, da li vam se isplati svaki dan da trošite pare i na, ne znam, i na benzin, i na gluposti, i da putujete na posao i sve ostalo, kad jednostavno zavolite se u fotelju, snimite neki bezvezni video, ljudi vas subscribe-uju, stotine, hiljade ljudi vas momentalno subscribe-uje, povuku vam se sredstva sa njihovih računa, da li vam se isplati da idete na posao? Pamet u glavu, razmislite, pa zašto mislite da svi ti ljudi snimaju tolike videe da bi, ne znam, gubili vreme samo sedeći ispred kamere i pričajući nešto nebitno? Apsolutno ne. Svi vam oni sede ispred kamera zato što vam uzimaju pare. Znači jednostavno to su vaše pare. Sve ove pare koje ću vam pokazati šta sam sve pokupao. Pa pogledajte mi 100. Ovo 100 mi vredi, ja ne znam, 1000 eura. Od računara, monitora, zvučnika, pa pogledajte tastatura kako mi svetli. Gledajte ovo. Gledajte mi, podloge mi za miša svetli. Jel možete da verujete? Stalak za slušalice mi svetli, gledaj. Strašno, miš mi svetli, gledaj. Ne verujete? Ne znam jel vidite na kameru. Znači jednostavno ludnica koliko se zarađuje na ovom prokletom YouTube-u, a da vam to niko nikada neće reći. Znači jednostavno uzimajte, otvarajte YouTube kanale, ljudi moji, nemojte da vas neko zavarava da sedite ispred računara i da samo gledate i buljite u te dosadne videe i te ljude koji su snimali toliko videa. Jednostavno krećite, snimajte videe, zarađujte pare, ništa ne morate da radite. Sedite, pijete kafu, evo ko što ja imam kafu u čaši, zamisli u čaši kafa je. Pa gde to ima? I gledaj kolika kafa. Zašto? Zato što jednostavno ne želim da spavam, želim da gledam svo vreme kako mi moj YouTube Google račun, kako raste. Svako ko gleda, ukoliko sad ti gledaš ovaj video, skidaju ti pare. Skidaju ti pare, veruj mi. Sad,
Ne možete da vidite vi to momentalno kad odete, ali pod račun, pogledajte, rekao sam. A svi oni koji počnu da snimaju za YouTube, nakon 10 subscribera, ne mogu ni odmah da vide koliko zarađuju, zato što u suštini ne možete ni zarađivati kad imate samo 10 subscribera. Ali kad dođete do te cifre, kad počnu da vam pokazuju koliko zarađujete na YouTube, iznenadit ćete se, bit ćete toliko ćete biti, nemam pojma. Ja sam se toliko iznenadio, se uplašio, nisam iznenadio, sam se uplašio kad sam video koja je to cifra. Pa pogledajte, evo pokazat ću vam, pogledajte koja kola vozim. Evo ova kola sam kupio, znači mrzi me sad, toliko sam se ulenio da idem napolje, da uzmem telefon i da vam slikam koja sam kola kupio. Da vidite u kakvoj kući živim. Pa sad ću pokazati i kuću u kojoj živim. Hoćete pokažem na Google mapama, neću vam pokažem na Google mapama gdje živim, jednostavno iznenadili bi se, ali kako sam došao do svega toga? Pa šta misli, da sam išao da kopam kanale, da sam išao da radim u prodavnicama, da radim u kancelarijama, da čistim, da perem, da kuvam, da nemam pojma, ma kakvi bre. Sedim u ovoj fotelji i gledam koliko od vas uzimam pare. Jednostavno, to su vaše pare, sve što sam potrošio pare, to su vaše pare. Gledajte ovo niste nikad vidjeli. Gledajte bre. Gimbal za telefon. Imate video koliko ne znate šta je ovo, vjerojatno ne znate. Zašto ne znate? Zato što nemate para da kupite. A ja sam sve to kupio od vaših para, ljudi. Sve to što imam sam kupio od vaših para. Evo, pogledajte. Hoćete da vidite koliko imam monitora ispred sebe. 1, 2, 3, 4, 5 monitora imam ispred sebe. Umjesto vi da imate 5 monitora, ja trošim vaše pare. Pa da li je to normalno? Hvala vam što ste gledali ovaj video. Pogledajte vaš podračun i shvatit ćete sad zašto ste gledali ovaj video i zašto sam ja snimao ovaj video. Pozdrav svima. Uživajte i zarađujte. A ja ću dalje uzimati vaše pare. A vi samo subscribe-ujte. Nemojte subscribe-ovati, naravno. Nemojte lajkovati, nemojte šerovati. To je slučajno video. Oznaćete sirotinja. Pozdrav, vidimo se kasnije.